Pojavilo se i to kako su izgledali poslednji momenti Lazara. Pa tako, Hooper je na YouTube-u i prokomentarisao to. Bio je nasmejan, uvek ću ga takvog pamtiti. Bili su jako teški uslovi, izuzetno rizični uslovi. Počeo je da se davi pred kraj plivačke deonice. Navijači i ostali takmičari su se drali da se Lazar davi, ali niko nije reagovao. Užasan nemar. Lazar Đukić bio je jedan od vodećih crossfit takmičara u Evropi i više puta je predstavljao Srbiju na crossfit igrama. Njegov najveći uspeh bio je i 2022. godine kada je zauzeo 9. mesto u ukupnom poretku, što je bio značajan rezultat u konkurentnom okruženju. Kada je isplivala informacija da je on preminuo, javnost je ostala u neviđenom šoku. Pa tako je i pevačica Rada Manojlović na Twitteru napisala: "Gledaj ovo, oni sažaljevaju slučaj, pa lično ste ga ubili. Gledate momka 50 sekundi kako se davi i niko ne skače u pomoć. Treba država Srbije da vas tuži ako je to moguće, da vas ukine, da ne postojite više za vek vekova. Sve vam se u takmičenje baš. Teško familiji, ne sam ni da zamislim, i jedan ovaj dečko. Zamisli, daviš se na ovakvom takmičenju pred očima sveta, svi gledaju, snimaju, niko ti ne pomaže. Toneš pred očima svih. Horor. Katanac na te vaše igre, a svi vi u zatvor. Pu," napisala je Rada Manojlović na Twitteru, a komentari na društvenim mrežama samo su se nizali.